Da li je skok cene nafte na globalnom tržištu tek početak novog talasa poskupljenja? Koliko će ga i na koji način osjetiti građani? Šta država može da preduzme? I da li je postignuti tromesečni gasni sporazum Rusije i Srbije uvod u dugoročni dogovor? O tome danas razgovaram sa profesorom Ekonomskog fakulteta Veljkom Mijuškovićem i međunarodnim ekspertom za održivi razvoj, obnovljive izvore energije i strategijsko planiranje Dušanom Vasiljevićem. Dobar vam dan, dobrodošli u Blicu uživo. Dobar dan, dobar dan. Hvala na pozivu. Gospodine Miškoviću, da krenemo od vas. Sutra će biti doneta ta odluka o novim cenama benzina i dizela. Sad, da li vi očekujete da će ostati na potpuno istom nivou ili će ipak otići nekoliko dinara gore? Očekujem da će biti relativno slično. Moguće je to što vi kažete da će se cena podići za koji dinar gore, jer imamo na snazi mere koje je država primijenila i kao što ste mogli da čujete, one mogu trajati i do 6 meseci. Ja se nadam da do toga neće doći. Naravno da spoljni pritisak je veliki, znači imate sada već preko $100 po barelu, od 106 do 119, sad zavisi koje su procene, šta kažu. I samo tokom marta meseca je došlo do porasta cene od preko 60%. Naravno da je to veliki spoljni pritisak koji utiče na to da će i ove mere gledati da budu limitirane i da traju što kraće, jer nemamo ni kapacitete da preterano dugo vremena odričemo se dobrog dela akcize da biste imali manji udar na budžete građana, jer ovim suštinski gledano mi sada imamo jednu komponentu socijalnog mira, ali pravimo velike rezove u budžetu za buduće. Znači nećemo imati dovoljno sredstava za investicije, za ono što je planirana stopa privrednog rasta i slično. Znači nema besplatnog ručka u ekonomiji. Država je, to je jako važno, za sada uradila najbolji mogući potez koji je mogla, a to je da na ovaj aktuelni dan i u ovom momentu obezbedi da nema panike, da jednostavno građani mogu da sa mirom dočekuju ovu nedelju i nedelju. Nema ni zastoja. Nema zastoja, znači nema ni potrebe za tim, znači nemamo one scenarije koje postoje po Evropi. Naravno da su ove mere uvek kratkoročne, posmatrate šta se dešava, sve oči su uprte da li će biti postignuta neka vrsta ekonomskog dogovora. Ja sam rekao da u političkom smislu te neke njihove igrarije će se produžiti mimo ekonomije, ali da vidimo da bar se obezbedi prohodnost Ormuškog Mureuza i da ovi ostali tankeri nesmetano krenu, ne samo tankeri, nego i druga roba koja se tu da transportuje i da se koliko toliko normalizuje situacija. U suprotnom imat ćemo probleme. Gospodine Vasiljeviću, šta vi kažete? Koje mehanizme država može da preduzme da ne bi došlo do drastičnog poskupljenja goriva? Dakle, šta možemo da uradimo sve? Šta su nam prvi koraci? Šta su nam poslednji? Dokad će ovo da traje? Evo, kao što je Sagovornik rekao, dakle, jedan mehanizam koji država može da kontrolisa jeste akcizna politika, koja ima ograničeni domaše, da se ne ponavljamo sad zašto i kako. S druge strane, ono što bi država mogla da uradi, osim naravno da se trudi da nabavi energente kao što se trudi da koje kuda kupuje iz Gvajane, iz Amerike, iz Iraka i Azerbejdžana, odasvud gde god je ima, nafta pre svega, da napravi vrlo hitni, brze korake za supstituciju energenata koji se dobijaju od nafte i naftnih derivata, da bi se u nekoj bliskoj budućnosti izbjegla ovakva ili slična situacija. Dakle, kad se desilo sada, može se desiti bilo kada. I ono što bi svakako mislim da bi bilo pametno, da država sada već intenzivno krene u zamenu drugim energentima onoga što može da se zameni. Dakle, pre svega mislim na gas. Gas u Srbiji se koristi pre svega za industriju i tokom zimskih meseci za grejanje. Najčešće domaćinstvo troši relativno malu količinu gasa u odnosu na potrošnju kako u Evropi. I ono što bi moglo da se uradi, da se taj gas zameni recimo geotermalnim energijom, da se zameni sa električnom energijom, tamo gde je to moguće. Beogradske elektrane pa i u Novom Sadu su već započele neke programe zamene, recimo grejanja korišćenjem geotermalne energije koje se kod nas ne koriste. U svetu je to recimo vrlo interesantno i postoji trend da se sve više i više zamenjuje gas i nafta nečim drugim. Samo tako imate kontrolu nad svojim energentima. Dakle, energetska bezbednost na duge staze znači da vi kontrolišete svoje energetske resurse i energetsku potrošnju koja vam je potrebna. Mi to u ovom slučaju danas nemamo, zato što smo oslonjeni na energente koje nemamo mi sami, mislim, imamo ih vrlo malo. Dakle, to je paralelni korak.
Naravno, uz to uvijek ide onaj treći korak ili prvi, svejedno, to je energetska efikasnost. Znači, što bi mi kupovali i razmišljali o novim energentima koji stare arčimo kako nam padne na pamet, jer ovdje su u suštini, da se mi razumemo, energija troši više i neefikasno nego u nekim drugim zemljama. Dakle, nekoliko paralelnih programa imamo, recimo, kratkoročne, srednjoročne, dugoročne ciljeve bi mogle u srednjoročnom planu da nešto urade. Naravno, kratkoročno ne možete da uradite odmah baš ne mnogo. Jasno, ali sada u ovom trenutku svi građani su zabrinuti od toga šta će ih sačekati sutra na benzinskim stanicama kada dođu da kupe gorivo, da kupe dizel ili benzin. Dakle, da podvučemo za sada liniju i da kažemo sutra neće biti strašno poskupljenje ili hoće biti 10 dinara više, 15 dinara više, 7 dinara više. Ali da vam kažem, to su sve premoštenja kratke mere. Mislim, to sad, kao što smo mi sad dobili produženje mogućnosti da kupujemo ruski gas još 3 meseca, pa smo dobili, ne znam, produženje OFAK-a do tamo 22. maja. To sve, da vam kažem, su kratkoročne mere, one dugoročno ne rešavaju ništa. Neće se sada sutra desiti ništa strašno, naravno da ne. Jer nafte danas nema ništa manje ili više nego što će biti sutra. Šta će biti za mesec dana, to je drugo pitanje. Dakle, država je tu da pokuša da predvidi šta će se desiti, ali država ne može da iskopa naftu koju nema. Može da je kupi na tržištu ako je ima. A kada je pritisak na tržište veliki, onda prvo nema, a drugo je skupo. To je vrlo jednostavno. Jasno. Hajde da čujemo šta je o trenutnoj situaciji sa naftom, rekao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Kada to kažem, to samo hoću da vi znate da bi cena na našim pumpama dizela trebalo da bude najmanje 273 dinara u ovom trenutku. Koliko sutra može da ode i na 290 i na 300. Ono koliko bi trebalo. Koliko država Srbije može da izdržat ćemo još neko vreme, nema nikakve sumnje. Ali ljudi, ako se nastavi ova katastrofa i ako slučajno krene kopneni napad na ostrva koje pripadaju Iranu, kopneni napad na Iran, svet, posebno Evropa, suočit će se sa najvećom katastrofom energetskom i ekonomskom u svojoj istoriji, a onda to nužno vodi u političke i dalje ratne sukobe. Ne može nama da bude uteha što će neko drugi, možda dan ili dva pre nas, da poklekne. To niko neće moći da izdrži. Nemoguće, jer nemate iz čega da finansirate državu. Ako mi budemo morali da dajemo 100 dinara po litru nafte subvencija, neće ništa ostati državi. Sve drugo morat ćemo da prekinemo, sve infrastrukturne radove morat ćemo prekinemo sve, da bismo mogli bukvalno da preživimo. Kako vama sve ovo izgleda? Da li je ovo početak pritiska kako na državni, tako i na kućni budžet? Dakle, da oba trpe i da će trpeti u nekom narednom periodu. I kada ćemo mi, to obični građani, osjetiti kada su životne namirnice u pitanju? Sve je uvijek zavisno od toga koliko će ovo trajati, jasno. Znači, ako bude se produžio period trajanja, onda možemo očekivati i dugoročnije posljedice. Ali ono što ovdje u ekonomskom smislu imamo, to je taj odloženi moment. To je to pitanje kako to mi već sad ne osjećamo i tako dalje. Ja ću navesti primjer kad je pre par godina došlo do blokade onog Suetskog kanala od strane Ever Given broda. Blokada je trajala svega par dana, to je bio mart mesec. Vi ste u oktobru mesecu ovdje u nekim kompanijama imali negativne efekte koji su se dogodili po tom osnovu. Tako da šta to sad znači? Da ćemo mi negde tamo u septembru, oktobru osjetiti može da se desi, znači naravno, ali veliko, kažem, pitanje, sve ove mere koje se donose, kao što vidite, su vrlo rascepkane. Znači, to dugoročno planiranje sada ostaje ad acta. Zaista, predviđanje na duge staze je ništa drugo nego nadahnuto nagađanje. Vi ne možete, ako hoćete nečim ozbiljno da se bavite, a da dajete tako jasne i decidne prognoze, ili ste vidoviti ili niste dovoljno ozbiljni. Znači, ne možemo predviđati određene stvari i efekte, zaista se ide u hodu. Vi ste malo prepomenuli produženi aranžman sa Ruskom federacijom. Naravno da bi nama bilo u interesu da mi napravimo dugoročni dogovor, ali očigledno je posredi politička igra. Za sada ovo je jako dobro, budući da mi plaćamo gotovo polovičnu cenu u odnosu na ono što je cena za većinu drugih zemalja. Jeste, pričat ćemo i o Pored Mađarske, Belorusije, mi smo tu jedini koji imaju tu cenu, ali opet to su kratke mere, znači sve se donosi na jako kratak period. Naša je tendencija da izboksujemo da to bude što duže, ali kao što rekao ste,
pričat ćemo. Pričat ćemo svakako o gasnom tom sporazumu. Gospodine Vasiljeviću, da li mi sada ulazimo u novu fazu energetske krize ili je ovo samo kratkoročni šok? Kako komentarišete ovo što je rekao gospodin Mijušković, da ćemo recimo potencijalno, kako ja prevedoh, osjetiti ovu krizu tek tamo negde krajem godine, kada je kućni budžet u pitanju? Naravno, postoji ta inercija u nekim ekonomskim procesima, ne može se desiti odmah. A mi ne ulazimo u energetsku krizu, mi smo u energetskoj krizi već dosta dugo vremena. Ko je malo pratio šta se dešava po Evropi od recimo poslednjih par godina, od ruskog napada na Ukrajinu, pa i ranije, postalo je potpuno jasno da bez da kažemo jedne konzistentne energetske politike imate jako veliki problem sa održanjem ekonomskog kapaciteta i razvoja jedne zemlje i ispostavilo se da sad Evropa koja je donela odluku da se odrekne ruskih energenata sada dolazi u situaciju da kad nema ruskih, a nema ni ovih drugih, da ne zna šta će sa sobom. Dakle, to je jedan pogrešan pristup koji u stvari samo ukazuje na jednu činjenicu da Evropom u velikoj meri upravljaju elite koji su odvojene od država. One su znači nadnacionalne u suštini i svi mi to znamo da se time upravljaju iz velikih centara globalnih finansijskih investicionih fondova i tako dalje, koji nemaju interesa ni za nacije, ni za nacionalne interese, već naprosto imaju interese samo u nekom profitnom smislu. Nažalost, to se preslikava i na druge stvari, znači ne samo na Evropu, preslikava se naravno na nas, mi smo ovdje deo ipak Evrope na neki način. I ova energetska kriza je u suštini samo pokazatelj koliko je važno da se obezbedi energetska stabilnost koja je sada postaje praktično jednaka energetskoj samodovoljnosti. Dakle, energetska bezbednost, što je ranije bila mogućnost pristupa energentima koji su na otvorenom tržištu, sada se pretvara na pristup sopstvenim energentima. Dakle, upravljanje energijom na sopstvenom području obezbeđuje visok stepen. Možemo li mi to? Pa naravno da može, samo ne može sutra. To je doduše, pa u redu je, trebalo je to naravno ranije. Ide se u tom pravcu nešto, ide se naravno polako, ali evo ovo će biti stimulans da se kaže čekaj, stani, ali zaista moramo da razmislimo nekako da mi u dogledno vreme za godinu, 2, 3 ili 5 dana, nije ni važno, postignemo toliki stepen energetske nezavisnosti da ukoliko se desi ovakav neki udar neće da ugrozi bazične principe, bazne osnovne delatnosti jednog društva. Znači, mi imamo taj problem. Bez nafte kod nas nema saobraćaja, što je, mislim, najviše ide za to. Bez gasa privreda ne može da radi. Mi smo sad, naravno, kao Evropa počeli da izbacujemo ugalj iz energetike u redu, a onda je trebalo napraviti substituciju. Priča se o nekim drugim energetskim izvorima, ali se tek priča dok oni dođu trajajući 10 ili 20 godina. Dakle, pokazuje se da su kratkoročne mere od danas do sutra nedovoljne. Vi morate da imate strateški pristup šta će se desiti sa vašom zemljom za 5, 10, 20 i 30 godina. Ne možete od danas do sutra, ne može strategija jedne zemlje da se sprovodi samo u okviru jednog mandata političkog. Nažalost, to ne donosi dobre rezultate. Hajde sada da čujemo šta je o naglom rastu cene nafte, rekao ekonomista Dragovan Milićević. Svetske rezerve nafte se kreću između 2 do 3 meseca ili nemoguće, onako kako sam ja našao u literaturi, nemoguće je držati veće stokove, zato što to nije bilo ni potrebe, zato što vi ste imali dnevnu proizvodnju koja je premašivala na neki način dnevnu potrošnju ili bilo u skladu. To se odrazilo na kotacije cena na berzi nafte, pa ste imali ograničenje od strane što OPEC-a zbog toga što su imali veću proizvodnju nego što je bila potrošnja. Sad je situacija sasvim drugačija. Znači, vi ne možete i da hoćete, bilo koja država ne može da ima tolike stokove, niti da zamrze tolika sredstva da bi, recimo, imala nafte za godinu dana. To je gotovo nemoguće. Znate, ako nemate svoju proizvodnju, kad imate svoju proizvodnju i ako ste koliko toliko samodovoljni, bar polovinu, vi možete da, što kaže, da se tu igrate, ali ako ste zavisnici kao što smo mi, kao što je praktično cijela Evropa, manje više. Da, mi smo u zavisnom položaju. Da, naravno, sigurno. Gospodine Mijuškoviću, koji sektori privrede su najugroženiji rastom cene energenata? Mi ćemo ovdje imati jedan domino efekat, ja bih rekao, ako to krene u ozbiljnim razmerama. Prvo, imate naravno direktan uticaj na logistiku i transport, kao nešto što koristi energente i što se često kalkuliše u cenu svih finalnih proizvoda. Budući da su ti logistički troškovi transporta i najveći od svih ostalih logističkih kategorija troškova, oni će se veoma brzo preliti na sektore gdje je logistika i transport neophodna, a to je gotovo celokupna privreda. Mi govorimo o direktnom uticaju na industriju, na poljoprivredu, na prerađivačku industriju, metalsku industriju i u finalu na maloprodaju. Znači, zaista celokupan lanac snabdevanja sa svim karikama koje su sastavni deo tog lanca ovdje će biti pogođen. E sad, naravno da je opet, kažem, pitanje dužine trajanja. Ja konstantno to ističem, zato što mere mogu biti negativne
do umereno negativne do ekstremno negativne. Znači, vi ste čuli izlaganje predsjednika koji je verovatno možda i za veći stepen pažnje digao celu ovu situaciju, jer on je na čelu zemlje, mora da vodi računa o ovim stvarima, ali generalno gledano s očekivanja svih strana da ipak u narednih par nedelja dođe do neke vrste sporazuma, znači između SAD-a i Irana. Znači, vi vidite da je i Trump u interesu, na stranu što su američke kompanije koje se bave naftom i naftnim derivatima ozbiljno zaradile u ovom periodu. Njemu idu midterm elections, znači oni moraju da smire situaciju i kod kuće, nisu očekivali da će ovaj rat toliko da traje. Alternativa da se on reši je ili ta kopnena varijanta ili s druge strane, znači neki pregovori. Ja se nadam da će to prerešavati pregovorima. Da li će to na kraju rezultovati? Vidite, Iran je imao predlog, znači da se plaća taksa za prolazak kroz Ormuški Moreus, praveći paralelu sa Suetskim kanalom, ali to se desilo što se tiče Suetskog kanala kao jedan međunarodni sporazum i mirnodopskim uslovima. Sada to nije situacija. Tako da je pitanje šta će se desiti. Jasno. Gospodine Vasiljeviću, šta vi kažete? Šta ukoliko potraje ovaj sukob na Bliskom istoku? Evo, gospodin Mišković je naveo da je Amerika zapravo kada je ušla u ceo taj sukob planirala da to traje 4 nedelje. Te 4 nedelje su odavno prošle i stvari se zaoštravaju. Među ostalog i te pregovore koje je spomenuo gospodin Mišković, posle poslednjih je usledio napad. Pa onda nekako ne znam ni da li su spremni u ovom trenutku da izađu da opet razgovare. Šta ukoliko ovo potraje? Šta ukoliko ova kriza cela bude malo na neki duži i neodređeni period? Pa i Putin je mislio da će ukrajinska kriza da traje 3 dana. Tako je, pa evo 4 godine se ratuje. Dakle, to vojni sukobi, pogotovo u današnje vreme, su nepredvidivi i oni mogu trajati jako dugo. Ja se bojim da će se ovo možda smiriti u nekom trenutku, da će baš da prekine i da stane potpuno neće. Bar ne u skoroj budućnosti, zato što tu postoji čitav niz elemenata o kojima se ovde baš i ne priča, ali to jeste, da kažem, međusobni odnosi unutar zemalja Persijskog zaliva između Irana i drugih zemalja, Saudijske Arabije, Kuvajta, dobro Oman već podržava Iran, ali ima tu čitav niz zemalja koje nisu srećne sa time šta se u Iranu inače dešavalo i pre ovog sukoba. I one u principu ne ulaze sada u direktni sukob sa Iranom iz prostog razloga što ne žele da eskaliraju čitav taj sukob kakav je nastao. Pritom tu se nalazi Pakistan koji je također vezan za Saudijsku Arabiju. Dakle, ima čitav niz elemenata koji su ispod površine, bar nisu vidljivi na prvu loptu. I zašto to ovoliko traje kako traje i zašto su Amerikanci u suštini ostavljeni da sami to nekako reše kako znaju s Izraelcima. Evropa se tu neće mnogo da meša i kaže, ajde vidite, rešite kako ste to počeli. Dakle, sve to ne ukazuje će to baš preko noći da se reši. Trebalo bi da se zaustavi, ali treba budemo svesni jedne činjenice. Čak i sutra da stane. Stvar se neće vratiti odmah na staro. Jer ako ništa više... Tako je, nemoguće je. Naravno, razoreni su i velika postrojenja, velika su razaranja, inače i civilno i tako dalje. I to neće biti baš jednostavno. Dakle, moramo se spremiti da će ova kriza trajati još neko vreme. U kom obimu i do koje mere, to je sad pitanje kako će se nadomestiti te potrebe za energentima iz drugih izvora. Kako će se uspostaviti kanali. Saudijska Arabija je počela da pušta naftu kroz onaj naftovod prema ovom Crvenom moru i tamo tovari u tankere, ali taj naftovod on može 5 miliona tona dnevno da progura, ne može koliko može da prođe kroz Ormuzski kanal, znači to nije sasvim 5 miliona barela čak. Ovdje 5 miliona tona ide. Dakle, sve to zajedno su kao i čak sam gledao neku ideju da se napravi vozna veza između da se premosti na Ormuškom kanalu. Mislim, to je naravno smešno. Prvo, vozovi ne mogu toliko da prenesu kod tankeri. Tankeri nose od 300, 400 pa do 500.000 tona svaki. Dakle, sve to treba uzeti u obzir i treba se, kažem, spremiti da to neće biti jednostavno. Dakle, ono što treba učiniti u tom smislu, znači već nafte neće biti koliko je bilo i neće biti po istoj ceni. To je sasvim sigurno. To je izvesno, jasno. Sad, kako to nadomestiti, na koji način premostiti, to je sad stvar nekog brzog planiranja za ovo kratkoročno vreme, kako se nadomestiti ono što nedostaje. Jasno, hajde da vidimo, Srbija je dobila produženje gasnog aranžmana sa Rusijom, ali ponovo na samo 3 meseca. Evo šta je o tome rekao profesor Ekonomskog fakulteta Ljubodrag Savić. Ako se taj dogovor bude poštovao, ruska strana će ga svakako poštovati, naravno mogu probleme i srpska strana također, ali mogu evropljani praviti probleme. Za sad smo zaštićeni da mislim da 1. januara 2028. godine može da se vozi gas preko teritorije
Europske unije, odnosno zemalja Europske unije, za zemlje koje nisu članice, koje imaju te dugoročne ugovore. To se odnosi pre svega na Srbiju, ali jedina neizvesnost koja, naravno nije jedina, mislim, ali najveća neizvesnost koja u svemu tome postoji jeste kako će se ponašati Europska unija. Da li će nekome pasti na pamet da i taj uredbu, mislim da je uredba koju su doneli stavi van snage pa napravi neku drugu uredbu. To je, rekao bih, jedina realna opasnost, ali očekujem da se to neće desiti. Pa za razliku od nafte koji možete i ovde skladištiti, to Srbija radi, ima skladište u Banatskom Dvoru i deo skladište u Mađarskoj, vi možete napraviti neke rezerve, te rezerve nisu tako velike. A za razliku znači od te situacije, ovo sa Azerbejdžanom, dakle možeš peglati ako je samo ruski gas, ali ovo sa Azerbejdžanom ti daje dodatnu sigurnost. To je još jedan izvor više, gde sa njima imaš aranžman i to možeš onda kombinovati, praviti miks, kada nemaš dovoljno gasa, povučeš više od Azerbejdžana ili obrnuto. Znači u svakom slučaju u ekonomiji je ono zlatno pravilo. Ne igraj nikad na jednu, kako bih rekao, jednu opciju. Ali nisam siguran da će odnos Evrope prema Rusiji biti ovakav kakav je. I to je neka realna opasnost koja postoji, gde mi naravno možemo da stradamo kao potpuno nezavisna, neutralna strana, ali stradamo i sada u nekom smislu zato što se ostanemo toliko na Rusiju. Evo, gospodine Mijuškoviću, čuli smo što kaže profesor Savić. Sad, koliko su ovo povoljni uslovi? S jedne strane imamo cenu duplo manju od tržišne, ali sa druge strane sporazum je samo na 3 meseca. Mislim da ste sami odgovorili. S jedne strane, znači dobili smo preferencijalnu cenu, onu koju smo i trudili se da dobijemo. Mislim da u prethodnom periodu je Srbija zaista pokazala jednu doslednost u pogledu prijateljskog odnosa prema Ruskoj federaciji. Iako to možda nije uvek imalo utemeljenje, govorimo o pregovorima o NIS-u. Znači, u svakom slučaju došli smo u situaciju da prosto to naše prijateljstvo testiramo na delu, iako u ekonomiji nema prijateljstava, ali ovo se pokazuje da je dobar aranžman, odnosno povoljna cena. I kao što sam rekao malo pre, znači, pored Belorusije, koja opet zbog svojih specifičnih relacija sa Ruskom federacijom ima možda i najnižu cenu, mislim da je oko 200 ili manje dolara za 1000 metara kubnih. Vi sada, znači, zajedno sa Mađarskom imate te najpovoljnije uslove i jednostavno u tom smislu, pošto se odatle snabdevate 92% otprilike onoga što dopremate za potrebe zemlje, i imate mogućnost da povučete više na dnevnom nivou ili u nekom periodu nego što je dogovoreno planom, vi po tom osnovu ostvarujete dodatnu konkurentsku prednost u smislu sigurnosti i niske cene energetskog snabdevanja. Ali, ako vi hoćete sad da privučete investitora koji bi došao zbog toga, njemu je važno da taj aranžman traje i nakon 3 meseca. Nijedan investitor neće ovde etablirati poslovanje zbog 3 meseca. Znači, nego ako vi imate na duge staze taj aranžman. Sasvim je jasna tendencija zemlje da mi dobijemo taj aranžman i on je jasno istaknut kao stav. Sad je na ruskoj strani da prosto malo više, rekao bih, pokaže dobre volje. Iskreno nisam zadovoljan u kojoj meri nas adekvatno tretiraju, već duže vreme unazad. Tako i ovde. Mislim da ovaj aranžman može da bude produžen i nadam se da će biti produžen na duge staze, a ne ovako. Jer ovako to je zaista jedna svojevrsna varijanta pritiska na zemlju koja se radi. Tako da produženje ovog aranžmana je i dobro i loše, uzimajući u obzir ove okolnosti. Dobro je jer imamo tu cenu, loše jer je kratko. Tako je, zato što je ograničeno. Šta kažete vi, gospodine Vasiljeviću, da li je ovo produžetak na 3 meseca znak stabilnosti ili neizvesnosti? Šta nam ovo govori? Gospodin Mijušković, u ekonomiji nema prijateljstva, nema ni ljubavi, dakle sve je interes. Apsolutno. Što će reći da tu cenu koju smo dobili, ja ne znam zašto smo je dobili, jer onda očigledno da imamo neki drugi deo te cene koja se ne vidi. Dakle, pa to je to, na 3 meseca, to je drugi deo. Ne to. Zašto bi Rusi nama prodavali bilo šta po preferencijalnoj ceni? Imate li odgovor? Šta? Pa ja nemam odgovor, iskreno, da nam izađu u susret za sve ovo što su radili kada je u pitanju NIS. Ne, to nema nikakve... Potencijalno. Ne, nema ni ljubavi ni prijateljstva. Nema ni ljubavi ni prijateljstva. Čega ima onda? Ima interesa. Dakle, verovatno da postoji, jer su vođeni razgovori naravno na više tema, da postoji neki drugi aranžman koji će nadomestiti gubitak, osnovno rečeno, u toj ceni. Evo, recimo sad pre neki dan su Rusi sa Indijom napravili gasni aranžman, da ponovo isporučuju gas, ali uz to ide paket da će da uđu u energetiku sa svojim nuklearnim elektranama. Dakle, mislim, to je quid pro quo, znači tante za kukuriku, što bi rekao naš narod.
Znači, ima nešto iza toga. Mi ne znamo šta ćemo i na koji način dodati i platiti tu cenu, kao što, recimo, imamo relativno nisku cenu struje koja se u suštini nadomešćuje subvencijama iz budžeta. Dakle, nema ništa jeftino i isto kao što je rekao... I besplatno zapravo. Gospodin Mišković rekao na početku, nema besplatnog ručka. Nema, znači, mora da se plati negde. Znači, i ovo ćemo mi platiti, samo nećemo platiti direktno kroz cenu gasa, nego kroz nešto drugo. Zašto je na 3 meseca? Nemam pojma, jer ako ima prijateljstvo i ljubavi, što nije produženo dalje. Drugo, ako je na 3 meseca, a opravdava se time da se ne zna kakav je odnos Evrope prema transportu gasa iz Rusije, ta zabrana i dalje važi. Dakle, mislim, neće se ona nadomestiti time ako nama produže ugovori za 3 godine, mi na to nemamo utjecaja da ćemo moći da ga dobijemo, nećemo da ga dobijemo. To ne zavisi samo od Rusa. Dakle, ima puno elemenata. Ovo je više kao, ja ga vidim kao znak dobre volje, kao da kažemo podsticaj da ti aranžmani sa Rusijom koji su izvan gasnog aranžmana i dalje ostanu na snazi ili budu malo prošireni i na taj način se nama omogući da premostimo ovu krizu. Pre nego što ja nastavim razgovor sa mojim uvaženim sagovornicima u studiju, idemo na najnoviju vest sa našeg sajta blitz.rs. Još jedna mera vlade da spreči skok cena nafte, produžena zabrana izvoza goriva. Vlada Republike Srbije donela je odluku da produži zabranu izvoza nafte i naftnih derivata za pogon motora do maja 2026. godine. Ova odluka odnosi se na već postojeću meru privremene zabrane izvoza koja je ranije uvedena kao deo paketa za stabilizaciju domaćeg tržišta energenata. Sad, ne mogu da vas ne pitam, gospodine Mijuškoviću, šta će biti sa NIS-om? Da li odluka zavisi od postojećih izbora u Mađarskoj? Kako da se prema tome odnosimo? Ja mislim da odluka zavisi od Ruske federacije, a manje od te mađarske strane. Ja se nadam da će to zaista pitanje biti rešeno, jer više puta sam istakao dok ne vidim taj ugovor i dok ne vidimo da je ta situacija zaista ad acta, nisam preveliki optimista, inače sam optimista. Dobili smo s jedne strane produženje licence koju je dobio NIS, s druge strane je OFAC odredio do kog momenta mogu da se završe pregovori, znači 22. maj, ako se ja dobro sećam, 17. april je produžetak licence za NIS, znači ima tu 1 mesec dana vakuma. Očekujem da će onda i u aprilu ponovo biti produžena licenca NIS-u. Zaista se nadam da se ovo pitanje rešava, da ne dođemo u maju i da pitanje nije rešeno, pa da onda moramo ponovo da se bavimo ovim stvarima. Više sam puta istakao da sam smatrao da je Srbija najbolji partner koji mogu da se javi u ovom postupku. To nije slučaj. Tako da, ako dođemo u situaciju da do maja meseca to ne bude rešeno i da se pritisci ponovo javljaju, mislim da je ono pitanje ponovo na stolu. Daj Bože da ne dođemo do toga. Daj Bože, šta kažete vi kratko, gospodine Masijeviću, nema više vremena? Morat će malo. Dakle, interesantno da su NIS ostavili da posle vreme ništa ne priča. Rusija inače nije htjela da proda NIS pa kako god. I sad se ovo dosta lepo poklopilo, pošto se pozicija Rusije na energetskom svetskom tržištu znatno promenila. Kao što smo videli, Rusi su počeli čak i da ucenjuju da će prodavati naftu i gas naftu onima koji moraju da kupuju po onim nižim cenama koje su odredili Evropljani. Dakle, oni sad imaju drugačiju poziciju u tim pregovorima, ali istini za volju, isto tako, ja mislim da se čekaju naravno i izbori u Mađarskoj, jer i Amerikanci i Rusi nemaju ništa protiv MOL-a kao potencijalnog partnera ovde, ali duše zavisi od političke situacije u samoj zemlji i ukoliko Orban ostane tamo gde je sada, da će se stvar vjerojatno kretati u ovom pravcu kako ide i do sada, ali je veliko pitanje. Dakle, Rusiji, da bi to prodali, oni će tražiti još opet nekakav ustupak. Naprosto, njima se to ne radi. Tako je, ne može bez interesa. Gospodo, veliko vam hvala što ste danas odvojili svoje vreme i govorili za Blic uživo. Hvala i vama, dragi gledalci. Sada slede Centralne vesti.